Kafe Ciki, Pupinova 5, Zrenjanin. Najbolja kafa u gradu na Begeju. Predivan sportski ambijent, sjajna usluga i kladionica Max Bet. Definitivno vaš najbolji izbor. Kafe Ciki. Fudbaleri OFK Gradnulice i MSK iz Mihajlova odigli su prijateljsku utakmicu u sklopu priprema za predstojeću sezonu. Zrenjaninci su u dosta izmenjenom sastavu odnosu na prošlu sezonu dočekali prvu prijateljsku utakmicu u pripremnom periodu. Tek nedelju dana rada iza čete trenera Predraga Luburića, pa ne čudi pomalo iznenađujući poraz od Mihajlovčana od 1-4. Konstantne padavine i loše vreme odložili su neke mečeve. Teške noge i naporni treninzi kao i mali fond igrača za sada zadaje glavobolje upravi plavo-belih iz grada na Begeju, koje u potrezi za igračima u svakoj liniji tima. Pa kao i svake polusezone, mi moramo da pravimo mladi tim, novi tim. Znači, otišli su opet pola igrača, otišlo, dolaze mladi igrači, novi, pokušamo sad to da uigramo, to teško ide, ali daćemo sve od sebe da napravimo neku solidnu ekipu za našu perspektivu. Prošle godine bili ste hit prvenstva, onda u drugom delu prvenstva nešto slabije partije, kako to izbeći? Pa slično, znači u jesnjem delu smo osvojili dosta bodova, mislili smo da smo se pojačali, ali su nam dva, tri igrača iz Lukića otišli, oni se vratili u svoj klub, ali ovo što smo bili doveli tada nije nam se baš nešto uklopilo, nisu nam se kockice sklopile sve, tako da smo osvojili jako mali broj bodova i eto, opstali smo nekako u ligi. Evo, ovo je i kontrolna utakmica sa ekipom MSK iz Mihajlova, poraz od 1-4, međutim sigurno sam da bi menjali u pripremnom periodu sve poraze za pobedu prvenstva. Naravno. Ovo je znači, tek neki početak, nas ima tu 13-14, sve su to mladi igrači, neki nisu igrali čak nigde i ja moram svima da dam šansu, pa ko iskoristi. Znači sada nije uopšte rezultat u prvom planu. Kakav je plan i program priprema, naravno ostajete ovde u Zrenjaninu i kakav je onaj krajnji cilj, dakle šta može Gradnulica u šampionatu? Pa ja očekujem da napravimo znači, neku solidnu ekipu za neki naredni period, znači za neku našu budućnost. Imamo ovde još utakmicu protiv Neuzina, idemo u Čestereg i imamo dve kup utakmice, tako da ja mislim da imamo 4-5 utakmica gde ćemo moći još da se dobro pripremimo. Do početka šampionata Gradske lige Zrenjanin, fudbaleri OFK Gradnulice imaju još 4 nedelje da se što bolje pripreme, a i prelazni rok traje do 1. septembra. Treba očekivati da će pristići pojačanje i da će plavo-beli biti hit prvenstva i ponovo na svom stadionu okupljati veliki broj gledalaca, kao što su radili i prethodnih sezona.